more easy to say, okay, not to original. If you want to relax, not to go around, not to walk too much, this is better. To be safe. Ja vam neću o tome pričati večeras kako stupate u svet odraslih, kako danas postajete odgovorni ljudi. Samo želim da vas zamolim za jedan veliki aplauz za sve one koji su vas na ovom putu podržavali, bodrili, trudili se da vam pomognu da odrastete. Naravno, to su vaši profesori i još jednom pozdravite ih sve velikim aplauzom. E sad, meni je najpre veliko zadovoljstvo što večeras u ovoj velelepnoj hali ili sali, ovo je sala svečana večeras, najlepšeg i najglamuroznijeg beogradskog hotela, čak 3 škole, još jedan veliki aplauz za, dakle, maturante, čak 3 škole imamo večeras, a to su Gimnazija Mladenovac, leva strana sale kao što vidite, a sa desne 2 poljoprivredne škole. Najpre poljoprivredna škola sa domom učenika PK Beograd, a zatim i poljoprivredna škola Josip Pančić, Pančevo. Dakle, Mladenovac, Pančevo i Beograd večeras ovde na proslavi maturske večeri. Ja sam sigurna da će vam ostati u nezaboravnom i prelepom sećanju, jer tako to uvek biva. Profesori koji već imaju iskustva sa proslavama maturskih večeri znaju o čemu pričam, a vi ste o tome do sada samo slušali i gledali u nekim filmovima. Moram da vam kažem za početak da sam primetila, ovako sam vas posmatrala kada ste ulazili u salu, izgledate svečano i prelepo svi. Veliki aplauz za sve vas koji ste se potrudili da i svojim izgledom, eto, s moje strane čestitke, izgledate prelepo svi. I večeras ćete na specijalan način to i da nam pokažete. Zašto? Zato što pored onog redovnog programa koji podrazumeva slavlje, veselje, proslavu, muziku, iće i piće, imaćemo i izbor za mis ove maturske večeri. Veliki aplauz za buduću mis i mistera takođe.
Dakle, svi vi koji ste se specijalno večeras potrudili oko svog izgleda, imat ćete priliku da nam se i predstavite na osobi pojedinačno, da eventualno i ponesete laskavu titulu. Sad ću da malo čitam tekst, ovo je sve ovako iz glave bilo, da vas samo uvedem u to šta vas sve čeka. Dakle, odlična muzika, fenomenalna zabava, Gimnazija Mladenovac, koju predstavlja gospodin, direktor Aleksandar Cvetković. Zamolit ću ga da mi se pridruži ovde na bini, da vam se obrati svima i pohvali, na primjer, nekog posebnog đaka svoje generacije. Izvolite, dobrodošli. Dobro večer svima. Pre svega pozdravljaju vas ovdje koji ste s nama večeras, koji ćete praviti nama društvo i nadam se da ćete se lepo provesti s našom školom i našim učenicima Poljoprivredne škole iz Beograda. Srećno vam večeras s nama, uživajte, provodite se takođe iz Pančeva, naravno. A sada vi, meni najdrži gimnazijalci Mladenovaca, želim da vam svaki sledeći trenutak u životu bude baš ovakav kakav je večeras, da uživate, da imate dobro zdravlje, da vas prati sreća, a uspeh nadam se će biti isti ovakav kao i do sada što je bio. Ja se iskreno nadam da će neka buduća generacija učenika koji će upisati našu školu biti nalik baš vašoj generaciji. U to ime živeli i srećno ovo veče vaše matursko spremljivo. Živeli vam. Ja bih sad samo iskoristio ovaj trenutak da pozovem naših đaka generacije ako može da dođe ovamo. Đukić Novak, ako može da dođe. Organizator je pripremio za njega jednu nagradu. Ja mislim knjigu. Da. Čestitamo. Hoćeš i novo, čekaj se obratiš i da se hoćeš. Evo sada će novo da se obrati. Hvala. Dame i gospodo, direktori škola, profesori, moje kolege maturanti, dobroveče. Velika mi je čast što imam priliku da vam se obratim kao đak generacije Gimnazije Mladenovac i želim da se zahvalim svima koji su uticali na to da tako bude. Kako smo se večeras okupili ovdje da svi proslavimo početak još jednog velikog poglavlja u našim životima, neću da dužim, već bi samo da se još jednom zahvalim i želim vam prijatno veče, uživajte. Hvala puno, još jednom čestitamo. Bio je ovo Aleksandar Cvetković, direktor Gimnazije Mladenovac i đak generacije ove gimnazije. Još jednom čestitke. Sad ovako. Poljoprivredna škola Josip Pančić Pančevo i njen predstavnik, gospodin direktor Goran Bimbašić. Sada će mi se pridružiti ovde na našoj bini. Da se obratim, pretpostavljam, vama. Želeo bih da pozdravim organizatore ovog divne maturske večeri. Nadam se da će biti sjajno svima. I ne mogu da vam ne kažem da sam neću da kažem koliko godina ja ovdje proslavio maturu, tako da je sigurno... Ne. Tako da, šta da vam kažem, bit će vam lepo. Želim naravno da pozdravim kolege iz Mladenovca i iz naše bratske škole, PKB škole. Pozdravim decu, uživajte, da vam bude lepo, da igrate, da pevate, da se veselite, da se volite i tako dalje. A mojim đacima, vi znate da ja nisam voleo puno da vas gnjavim, da vas maram, samo želim da vam kažem da vam želim sve najbolje i da po neki put svratite do škole i da ćete uskoro shvatiti da nije tako bilo loše u našoj školi. Niste čuli, niste? Nema veze. I pozvao bih našeg đaka generacije Milana Dragaševića da primi nagradu koju je organizator ljubazno pripremio za njega. Milane, čestitam.
sada će Milan da se obrati u skupu. Poštovani dame i gospodo, želim da se zahvalim svima što ste mi pomogli da stignem do svega ovoga, posebno profesorima koji su mi pomagali kroz 4 godine da budem uspešan u ovoj školi i najviše da se zahvalim svojoj razrednoj i svojim drugarima iz razreda. Želim prijatan ostatak večeri. Hvala puno, bio ovo đak generacije Poljoprivredne škole Josip Pančić iz Pančeva. Čestitamo još jednom i direktoru i nastavnom kolektivu i svim ostalim kolegama, maturantima, što bi rekao neko. A sada, Poljoprivredna škola sa domom učenika PK Beograd i gospodin Filipović Dragan obratit će vam se sada. Dobroveče. Dobroveče, draga deco. Dobroveče, dragi maturanti. Iz Mladenovca, Beograda, Pančeva. Šta reći? Došli ste do kraja. Ili do novog početka. Iskreno se nadam da su vam 4 godine ili 3 provedene u našim školama bile poučne, da smo vas nečemu naučili, da smo vam usadili neke prave vrednosti i možemo samo da vam poželimo da nastavite da koračate stameno, čvrsto, mirno, da budete dobri ljudi. Draga moja deco iz PKB škole, iz najbolje škole, budite mi uvek lepi, budite mi uvek nasmejani. Beskrajno smo vam zahvalni što ste ovako dobri. Nadamo se da će biti samo oni koji mogu da vam pariraju, ne oni koji će biti bolji od vas. Hvala vam za sve. Hvala svoj deci, hvala kolegama iz drugih škola, hvala mojim koleginicama. Nažalost, mi imamo nedoumicu oko izbora đaka generacije, imamo malo poviše kandidata, tako da poklon ćemo dobiti kasnije. Hvala još jednom i želim vam lep provod uz dobar bend. Hvala. Hvala vama, Boga mi, preuzeste mi vi posao. Bend će biti uskoro. A sada, da se vratim ja na onaj moj tekst što sam spomenula. Kao što je rekao u svom obraćanju direktor Poljoprivredne škole sa domom učenika PK Beograd Filipović Dragan, spomenuo je bend. Ja kažem da, za dobar provod popravit će se do daske bend koji je tu da raspoloženje i ovu svečanu atmosferu dovede do usijanja. Svečana sala Beogradskog hotela Metropol biće vam na raspolaganju do 4 sata, a za to vreme naši fotografi i snimatelji će ovekovečiti svaki vaš trenutak. Fotografije možete uzeti još večeras, a snimljeni CD sa proslave maturske večeri će vam biti dostavljen za nekoliko dana na DVD-u. Za sve informacije možete se obratiti fotografima u sali, pretpostavljam da ih vidite. To su ovi mladići sa fotoaparatima. Da napomenem da se u toku večere možete prijaviti takođe i za takmičenje u plesu i izbor za mis i mistera. Dakle, imat ćemo čak dve takmičarske discipline. Tražimo najlepšeg, najelegantnijeg među vama, maturantima, i onu najlepšu mis i najbolji plesni par. Dakle, svi oni koji žele da se prijave za jedno i drugo takmičenje moći će to da urade sa moje leve strane, sa vaše desne strane bine, kod ovog ljubavnog gospodina ovde, koji će uzimati vaše podatke, odnosno imena i prezimena. Dakle, to da ste lepi to vidimo, ali hajde da to i dokažemo kroz takmičenje. Dakle, tražimo mistera i mis ove maturske večeri i naravno najbolji plesni par među vama, pa ćemo da vidimo i kako se snalazite na plesnom podijumu uskoro. Molim? Dobro, evo, kažu mi organizatori da počinje uskoro ono zbog čega smo ovde, a to je muzika, dobro, zabava i dobro
raspoloženje. Do daske band će uskoro zasvirati prve akorde, do tada vas molim da uživate u ovoj večeri. Ovo je večer rastanka sa nekim školskim vremenima, a vreme sastanka sa nekom svetlom budućnošću, tako da uživajte i u hrani i u piću. Najbolji kuvari ovoga grada pripremili su vam fenomenalnu svečanu večeru, pretpostavljam da već uživate u to ime prijetno. Molim se 404, gimnazija Mladenovac, da izađe na slikanje. Isti snovi muče, opet sanjam te, a isto nas, isto juče, znam i sutra će, ja posle te nemam život i nemam gde da tražim spas, ja dišem, ne kuca srce, sve dođeš mi u san, da ti još jednom ispričam kako me voliš svaki dan, da još jednom dujem kako ti me čujem, a ti za ruku držiš me i kažeš da će proći sve. Gledam u oči najlepše, plačem vam još odludim, samo da me poludim i da se suzama budim. Samo da me puni i kad se suzama buni. Evo samo to. Svoj poklonio bih tebi, da te nema sveta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bih tebi otpevao, da se opet novim život bih ti dao. Bilo bi mi jasno
da mi krene, ne bi lutao po svetu, radio na svoju štetu, jer bih znao da si rođena za mene. Korak svoj poklonio bih tebi, da te nema sveta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bih tebi otpevao, da se opet radi, život bi ti dao. Prvi korak svoj poklon, ja bih tebi, da te nema sveta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bih tebi otpevao, da se opet rodi, život bi ti dao. Da se opet rodi, život bi ti dao. Mrak se jada, a on se nastavlja, jer on stoji svake noći radiš, to se ne zatura. Loša si po mene, i po moje mene, kad nema te, u njima nešto prvi, teku otrovi. Loša si po mene, odakle, muška si rado žene, mi ljuti, dobru stranu nemaš, a stare dobro znaš. Snove da poneseš, kada krevenem ne spavaš li, da svako jutro očaja se budi, dok ne vidim da dolaziš mi, a moja bol. Ponekad dan u nesu mi se jada, a se nastavlja, jer ono što mi svake noći radiš, to se ne zaboravlja. Loša si po mene, i po moje mene, kad nema te, u njima se prvi, teku otrovi. Loša si po mene, odakle, muška si rado žene, nije ljuti, dobru stranu nemaš, a šta je dobro znaš.
ti sve, uzet ću ti sve. Moja duša je na to navikla, hoću nešto znam, prevarit ćeš me. Sudbina
Bili su hrabri da se prijave, to je veliko mi zadovoljstvo. Neću poimence čitati kandidatkinje, zato što, razumećete, ima ih čak 36 ove večeri prijavljenih, nego ću ih zamoliti da sve kandidatkinje izađu ovde ispred bine, da se znaju one koje su se prijavile. Dakle, još jednom velikim aplauzom ohrabrite i pozdravite svoje drugarice, koleginice, naše maturantkinje, čak 3 škole večeras ovde, a njih je 36 čak. Sve same lepotice i sve same misice, ajmo još jednom veliki aplauz, ne čujem vas. Prijavljenih kandidatkinja, stanete u neki špalir, kolonu, vrstu, kako god da se to zvalo. U moje vreme bila vrsta, sad vi ne znam kako vi to zovete, ako je jedna, druga, treća, pa sve po redu, 36. Odmah, kada vidimo
kada vidimo njih kako su se tako lepo poređale, pa napravimo ovako neki krug, ovako, ajmo da vas vidimo još jednom, znači jedna za drugom idite i ovako napravite jedan krug, onako spontano, prirodno krug, hodajte u krug, ajde da tako kažemo, da bismo vas svi videli, jednu, drugu, treću, četvrtu, petu, pa sve do 36. Ja bih rekla odokativno ovako da je vas nema 36 još uvek ovde. Vidim i dva dečaka, još uvek nisam prozvala kandidate. Tako da, vi ste u ovoj kategoriji, dobro. Veliki aplauz za dva kandidata koji su i kandidatkinje večeras, vaši kolege. Dobro, pretpostavljam da hoćete da se našalite malo. Stvarno ste u ovoj grupi. Super, dobro. Pa lepo je to, evo ste to rešili večeras da priznate. Dobro. Ajmo veliki aplauz za priznanje. Dobro, dakle, dobit ćemo mis. Preduslov je da budete ženskog roda, to znate. Eventualno da nosite haljine i da budete lepe. Dobro. Zamolit ću, pretpostavljam da vi brojite dok ja pričam, pošto ne mogu i jedno i drugo, ja? Brojite, ali ima 36. Evo, kažu da ima. Da li nam još neko fali? Da li znate da nam neko fali? Ajdemo sad još jednom. Koliko ima? Tačno, 36 kandidatkinja nam fali. Ajmo neka ovo bude i poziv za one koji nisu tu da nam se priključe i konačno napravimo taj još jedan poslednji finalni krug naših kandidatkinja za izbor za mis. Ajmo još jednom, jedna za drugom ovako u krug, a vi za to vreme gledajte, vežete, navijajte slobodno, aplaudirajte, podržavajte sve što se dešava na nekom takmičenju, pre nego što dobiju pobednici podrazumeva i neku atmosferu, tako? Pa ajmo da učinimo ovaj izbor pravim, što atraktivnijim i na kraju uzbudljivim. A zabavnim, evo imamo i šlep ovde, pazite na šlepu. A evo imamo i neku pomoć, dobro. Sad ovako, na svakom izboru za mis, ne znam da li to znači, dešavaju se oni krugovi, takozvani uži izbori. Tako, pošto vas je previše, kao što rekoh, a pobednice samo jedna, prva pratilja druga i druga pratilja treća. Dakle, samo vas tri, od vas 30 i nešto, sada tu dobit će ta čuvena prva 3 mesta i pobedničko. Tako da ćemo za sam početak, s obzirom na vaš veliki broj, na našu radost, sreću i zadovoljstvo, da prepolovimo vaš broj, tako da pola vas, od broja koji je sada tu, a to je 30 i nešto, tako mi kažu. Smo izbrojali. Ajmo. Dakle, Nemanja, Tamara, kratke konsultacije. Možemo malo muziku da čujemo, da se podigne, recimo 5-6 sekundi, samo da odlučimo mi, a vi slobodno navijajte, aplaudirajte, gledajte, volite, ne znam. Tako, dok mi ne odlučimo ko je to u polufinalnom izboru večerašnje večeri za mis. Ove maturske večeri 2018. Hotel Metropol, čak 3 škole, više od 30 kandidatkinja, samo 3 pobednička mesta i samo jedna mis.
jedna iza druge u krug, a ja ću samo onako koju taknem, ona ide na mesto i zahvaljujem se istoj u istom trenutku. Evo, tebe ću prvo da taknem. Dakle, ja taknem, vi na mesto. Hvala puno na učešću. Hvala puno na učešću, hvala puno na učešću. Ovo će biti vrlo teško. Teško, čao, čao. Ne, tebe prvog radi svih po... Ti da, na mesto. Hvala. Dobro. Ajmo sad aplauz za preostali. Ajmo još jedan krug, devojke. A dok vi napravite ovaj špaler čuveni i krenete u krug, da zamolim samo malo muziku gore, a vas da podržite aplauzom devojke koje su ostale. Ajmo krug, u krug, u krug. U krug, hvala. Tako, bravo, bravo. Ajmo, krug. Tražimo top 10. Veliko finale podrazumeva onaj čuveni top 10. Pa tu onda imamo i Miss fotogeničnosti, i Miss šarma, i Miss body. Znate šta su sve koje su to već titule na izborima za Miss? Ono što ja mogu da kažem, da apsolutno se sve večeras čarobne. Naravno na čelu sa vašim profesorkama, razrednim starešinama. Sad muzika može da stane. Sad opet ista fora, koga taknem, vi aplauz slobodno, kad ja taknem, kad ona krene na mesto, vi onako podržite, baš onako i sve snage. I sve snage. Veliki aplauz, molim vas, zato što to njima znači. Pa ja ne znam sad koga da, ja sam sad napravila jedan krug, sad molim opet. Pa meni je užasno teško, možete da zamislite kako je. Ja što pogledam Nemanja i Tavaru, to je sad ovo. Vi šta kažete? Ja ne znam više, stvarno. Ajmo još jedan krug. Oni kažu još jedan krug, njima treba još jedan krug, nadam se da i vama, da se nagledamo još malo ove lepote, elegancije, ovih šarmantnih, mladih maturantkinja koje su spremne da osvoje svet, a počinju još večeras osvajanjem svih vas. Veliki aplauz za vaše koleginice, divne ste devojke, ali samo jedna bit će Miss ove večeri, samo jedna prva pratilja i samo jedna druga pratilja. Sad stop. Sad stop. Ja tebe pitam. Pa ja ne znam šta ću da radim. Ja mislim da imamo previše plavuša. Ali plavuša nikad nije previše. Evo kažem nikad. Slažem se. Ajmo sad ovako. Jedan. Hvala puno, divna si. Ajmo ovako. Ajmo ovako, nemojte molim, teško mi je. Znači treba nam samo jedna pobednica od 36. Ajmo aplauz. Hvala.
večeras, sve su lepe. Mlade, lepe. Ajde ovako. Samo mala konsultacija. Ajmo muzika gore, još jedan krug. Ajmo krug, aplauz, navijanje, ajmo muzika gore. Pošto sam ja dobila 2 puta ula, ja odlično čujem, ja se povlačim, a sad Nemanja će da ovo završi, pošto je on dečak, kažu da se dečaci razumeju više u žensku lepotu od žena. Izvolite Nemanja, učinite isto ono što sam ja, znači vi taknete, samo da vas molim nešto zamolim, molim vas, znači bez uznemiravanja Nemanje, koji treba da odabere. Definitivno top 5 i samo jedna među njima je mis. Ja ti kažem Bela. Ajmo, Nemanja. Imamo 5 po izboru muškarca ovoga puta, tako da izvinjam se. Sad ja biram mis, pa možete da viđete ulogu ako hoćete. Nemanja ovo napravi uži, izbor najuži, a ja kažem da je mis ove večeri osoba čije ćete ime čuti tek kada, odnosno vidjeti ko je, tek kada čujemo ko je treće, a ko drugo mesto. Sad, Tamara, hoćeš ti da kažeš ko je treće, a ko je drugo? Navijali ste? Uvijek tako bude. Najviše se navija na samom finalu. Ovo je taj trenutak. Tamara će, naša draga Tamara, pevačica benda Do daske, reći ko je to druga pratilja, a ko prva? Zapravo ja ću prići devojci koja je druga pratilja i koja je prva pratilja, dotaći ću ih, a vi ćete ih nagraditi velikim aplauzom. A ja ću im onda prići, pa će se predstaviti. Dakle, druga pratilja. Krećemo od druge pratilje. Veliki aplauz! Ja sam Ana Ignjatović. Škola, mesto, kao što znamo, ima 3 škole, 3 mesta. Vi ste iz? Ja sam iz Mladenovca, dolazim iz gimnazije. Čestitamo Ana, veliki aplauz za Anu iz Mladenovačke gimnazije. Druga pratilja ove večeri. Sada biramo prvu pratilju.
ja kada bih vam rekla da je ona bila moj apsolutni favorit cijele noći, ne biste mi vjerovali. A šta sad se radi? Mislim što se mene tiče. Sad ovako, presudilo je nešto drugo. U mom slučaju Miss mora da onako bude, mislim, ti si moj favorit. Onako kao pun paketić, ali prava Miss, složit ćete se svi sa mnom, izgleda ovako. Daj mi ruku. Evo ja ću da je pokažem još jednom. Veliki aplauz, stvarno. Bez obzira na sve ove ta figura. Čestitam još jednom tebi, kako se zoveš, odakle dolaziš? Ja sam Ana Bončić, dolazim iz Mladenovca i idem u gimnaziju. Hvala vam. Dakle, Mladenovac večeras od 3 mesta 2. Čestitam vam. Izvoli poklon u ime organizatora kao večerašnja Miss. Čestitam vam svima. Svima. I naravno, devojkama koje su se prijavile i onima koje se nisu prijavile. Mistera. Evo, već imamo prijavljenog pobednika. Izvinite, molim vas. Evo, još jednom se izvinjavam. Ajdemo, svi kandidati koji su se večeras prijavili, ajmo momčine, ajmo delije. Ajmo junaci, ajmo lepotari, ajmo šmekeri. Sad ne može, nego ste sad već kasno, izvini. Ajmo sad na veliki aplauz također za sve dečake, za sve momke, za sve ljude. Sad ste već pravi ljudi od večeras. Nekom se žuri da bude čovjek što pre, a neko već misli da jeste odrastao. Nemojte, molim vas. Evo, ja vidim da se profesorka se toliko iznervirala. Ja moram da vas, doći ću do vas, samo da evo završim ovaj deo. Zamolit ću muziku da se podigne gore. Ajmo, regler, gore. Ovo su kandidati na ovom spisku i imam 25-orica. Sad ćemo da čujemo devojke kako navijaju. Pravi prvi krug. Dečaci, prvi čekaj večeras. A velik aplauz.
napušta krug, odlazi ka svome mestu. To je prvi krug, ajmo muziku gore još malo da vas vidimo kako žurkate, kako se krećete, kako se predstavljate. Znači, uopšte, mislim ću da znate. Ovo će baš biti teško, zato što bi trebalo da se usaglasimo, da ne? Malo manje. Ali to što ja mislim, Nemanja ne misli, Tamara onako slaže se i sa mnom i sa Nemanjom, opet ona ima neki treći izbor. E sad ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 je previše, složit ćete se. Ostaćemo bez dvojice. U narednih 5 minuta dobit ćemo mistera, sigurna sam. E sad ovako. Roze odelo. Roze sam u pravu, ostaješ dođi kod mene. Sivo delo, ostaješ dođi kod mene. Crno delo, ostaješ dođi kod mene. Ti dođi vamo. Znaš po čega se ne slažem sa njima? Zato što ti znaš da si moj favorit, zato što dobro igraš. Po meni svaki frajer koji misli da je dobar frajer ili kandidat za dobrog frajera mora da igra odlično. Ti ovde imaš najbolji move, ono od srca ti čestitam, ja bi tebe birala. Ali izvinim ovde, nismo se usaglasili nas troje, ali ti ubijaš kako igraš, očekujem te u takmičenju u plesu. Ono što se mene tiče, apsolutno si ono, 5 bodova, sve 5. Hvala tebi još jednom, ajmo da pozdravimo, hvala, vidimo se kasnije i tebi se dobro se vidimo se svi, postavimo još jednom takmičenju, a to je takmičenje u top 5 u izboru za mistera, koga uskoro dobijamo. Sve će to praviti društvo našoj misici, našoj prve pratili, našoj druge pratili, koje su to pobednička 3 mesta. Dajte im prostora da dišu, malo napravite prostora pozadi, da naprave jedan krug, da možemo svi da uživamo u njihovoj eleganciji, u njihovoj muškosti, muževnosti, u njihovom stilu, u njihovim plesnim potresima. Essence Pro Valencia. I'm on a tab. What should my caption be? I want to be clever. How about live with my bitches, #live. And look at this nice in the last 5 minutes. Do you think I should take it down? Let me take it as a selfie. Od ne bismo više držali izvestnosti da bi se ova svetla što pre pogasila da možemo na miru da igramo. A ja onako da se ljubimo, neko će da se ljubi, videla sam da se neki ljube, pa bravo, veliki aplauz za romantične parove koji su možda poneli svoje ljubavi za 4-godišnje škole, a možda se neka ljubavi večeras i roditi ovde, a možda između škola, zašto da ne? Tako da, u nestrpljenju da se žurka nastavi, hajde da vidimo ko je to pobedio i ko će stati pored naše misice. Da li mogu da zamolim pre nego što nastavimo da nam se priključi ovde na bini. Mis, prva pratilja
pošto će uskoro dobiti svoju pratnju, prva, druga i treća. E sad, dajte im opet još jednom ponavljam prostoru da dišu, naša sala je velika, ova svečana sala je toliko velika da možemo svi da stanemo. Dakle, ovo su naše 3 kraljice, veliki aplauz još jednom za njih, a među ovim momcima krije se mister, prvi pratioci drugi. E, sad ćemo da vidimo ko je to. Nemanja i Tamara uradit će teži deo zadatka, meni ostalo je lakši da odabre mistera. Izvolite, ko je to drugo i prvo mesto? Koga Tamara takne, taj će da stane pored naše druge pratilje. Sada ću vas zamoliti. Vi ste? Dakle, molim obezbeđenje da stane ovde pored Bine, pošto pored toga što ste tu, bilo bi, tako. Dakle, da se sa stepeništa prilaza i Bine na neki način, onaj najbezbolniji mogući, udalje svi oni koji eventualno imaju nešto da kažu. A kad ste odgovarali, nikog nema. A sad? Sad ovako. Dakle, druga pratilja, koja se zove još jednom Ana Ignjatović. Ana Ignjatović dobila je svog pratioca, a on je? Uroše Aleksić. Škola? Gimnazija Mladenac. Eto, veliki aplauz. Sada ćemo da vidimo ko će to da prati našu predivnu prvu pratilju. Nemanja, reaguj. Još jednom reci svoje ime. Ivana Konstantinović iz škole iz PKB Beograd prati. Nikola Kovačić iz PKB. Čestitam. Sad, zamolila bih mis da stane ovde gore, pored, evo ima stepenište, pored Nemanje. Još jednom nam reci, kako se zoveš i iz koje škole dolaziš? Ja sam Ana Vujčić, dolazim iz gimnazije. Dobro. Dakle, Mladenovac, gimnazija. Ana, je li tako? Neće mene zabavaju. 2 Ane. Dobro. Koga pripremljete ide na mesto? Dugo držimo zagradu, znači da je taj. Čestitam vam. Reci mi, kako se zoveš iz koje škole? Mladević Mladen. Mladen? Da. Odakle? Iz Mladenovca. Gimnazija Mladenovac dobila je par koji su Ana i Mladen. Nije Milovan, Ana i Milovan, nego Ana i Mladen. Čestitam još jednom. She
da malo padnete, ali definitivno nastavak takmičenja, nažalost, ne tako je, dogodine, kažu, ali zašto da ne, i u nastavku večeri. Ajmo sada dalje, sljedeća numera je 4, finalna para, samo jedan pobednički. Ağlamadan ayrılık olmaz, hatıralar sorulmaz. Falanlar gibi gönlümde taşır, aşk severek kalmaz, böyle yaşarız. Randa biliyor. Azıcık kıymetli, tanecik ama dilleri içleri göğsünü derya. Bu gönül ona torpil geçiyor, etrafında fır dönüyor. El bebek, gül bebektir o, ne yapsa inadına aşk görüyor, kara kara düşündürüyor. Onun da eşi geliyor, o da salınıyor, bile bile kafa tutuyor. On je potpuno rock'n'roll, on je fenomenalan i ovaj ritam uopšte ne. Vas dvoje ovo ne čujete. Je li tako, sam u pravu? Da. Oni su sjajni, ali samo ovo nije vaš ritam. Ova šekerezadica, što god da je bilo. Ajmo sada. Tri finalne para. Još jedno zapažanje, nadam se da će se opet ložiti sa mnom. Dečaci su mnogo bolji od žena. Znači sva trojica ste fenomenalni. Vas tri ste okej, onako tu ste kao neke tu ste, ali oni kidaju. I zato je užasno teško, meni barem, evo gledajući, on igra fenomenalno. Vratite, sad molim se, znači pogledajte kako igraju muškarci. Ti si sjajan, veliki aplauz za vas. Sjajan od početka. Svi znate šta mislim o ovom momku. Od početka na večeri on ima nešto sve. Što se plesa tiče, on ima sve.
ti imaš taj pokret koji opara s nogu, ti si šarmantan beskrajno, znači beskrajno i favorit ovde velikog broja ljudi u sali. Devojke, svaka čast vama takođe, meni je užasno teško. Ajde sada stvarno da vas zamolim, da aplauzima odlučite ko od njih od ova 3 para ostaje. Ajmo još jednu muzičku numeru, dajte sve od sebe, slušajte muziku, potrudite se da budete bolje pratni na svojim jačim polovinama, fenomenalni ste momci. Ajmo još jednom, pa ajde, vada ćemo dobiti taj pobednički plesni par. Pa pogledajte njih! Česiva! Pa oni kidaju! Vas trojica ste fenomenalni! Super. Veliki aplauz za broj 4, nažalost. On je sjajan. Ti si super, ti si car. Sad ovako. Glasni nam na pa, dođi, gde si? A, mali break, okej, Novak Đoković, taj break, sve razumemo, popije voda, malo se ovim. Vruće je, se dođe sebi. Da vidimo koji je vaš broj? Kako se reći broj vaš? Broj 1? Škola? Gimnazija Mladenovac. Dakle, broj 1, Gimnazija Mladenovac, broj 2? Pa to baš i nije neko fair boy. Iskreno da vam kažem. Mogu ja da budem PKB i ja? Ali dobro, nema veze, evo vidim imate navijače i s ove strane. To je super, to mi se sviđa. Ajmo sada, smo spremni da nastavimo. Walking to the club, let's stop, I got a big black house. Pumped up by some shit from a thrift shop. Ice in the fringe is so damn frosty. The people like, it's a cold ass honky. You a Johnson and see how it looks. Ja ću kažem brojevi, vi onda aplauza, može tako? Mi dogovorili? Ne pa se ua. Znači ja kažem brojevi aplauz. Od jačine aplauza na kraju će biti igor. Evo, okej, ajmo. Kažem broj 1. Broj 2. Marjanović, Gimnazija Mladenovac.
Jovana Milenković, gimnazija Mladenovac. Pokrećilo bi se to bez zapeze. Dobro. Ajmo još jednom ime, prezime ovog momka. Fenomenalno. Magdalena Đurević. Vi? Filip Kržović, gimnazija Mladenovac. Kristina Simić, gimnazija Mladenovac. Čestitamo ovom finalnom trojicu, 3 para, fenomenalna. Veliki aplauz, podjednako dobri, verujte mi, samo su nijanse odlučile, čuli ste i videli sami na kraju o pobedničkom paru. Čestitamo još jednom paru, broj 2 ovim organizatora. Želim da vam kažem da ste dobitnici vredne nagrade, a to je plovidba Dunavom koja uključuje naravno i svečanu večeru. Divne mirise, moje pusta da je, od toga toplog podira, u meni vatra budi se. Donesi divne mirise, moje pusta da je, od toga toplog podira, u meni vatra budi se. Zato li se čega, zemlju, podasno, što nas ne dozvolio kao ajmo! Ceo život sam lutao, dok ja sveta stigao, dušu mi nemir razveo, dok tebe nisam našao. Srce me moje vodilo, kao u snu sam hodao, dušu mi nemir razveo, dok tebe nisam našao. Donesi divne mirise, moje puste odaje, od Boga toplog dodira, u meni vatra budi se. Donesi divne mirise, moje puste odaje, od Boga toplog dodira, u meni vatra budi se. Donesi divne mirise, moje puste odaje, od Boga toplog dodira, u meni vatra budi se.
pita, gdje sam smišao kako se što radi, što da kaže, što da slažem se, ali njega nema sluši, da mu bolje priči. Što da kaže majci što nema, da se javim u dom da je sladi. Što da kaže, što da slažem se, ali njega sluši, da mu bolje priči. Maturanti, profesori, evo za kraj zajedno. Kako se šta radi, šta da kaže, šta da slažem se, a da ga ne razluži, da mu bolje priči. Što da kaže majci što nema, da se javim u dom da je sladi. Što da slažem se, ali ne razluči, da je bolje priči. Vedena, i svi ste tu, sve podsjeća sreću. Vedena, a više vas ja sanjam. Da sretimo, da se setimo kako je bilo pre. Noća se rastajemo svi, u srcima ostaju drugovi. Zadnju ću suzu za tebe, ti se prisjeti bar nekad na mene. Da bežimo i lutamo na zadnja 2 časa, da svratimo, da se setimo kako je bilo pre.